Poštovani gledalci, evo javlja se i kolega Marko Dološ, on je spreman da vidimo gde se nalazi, šta je to spremio za nas, možda neku pesmu, možda neku recitaciju, možda... Pero? Ne pogrešiva. Dobro jutro, kruno našeg jutarnjeg programa. Evo, naša popularnost se ovde može videti i na delu. Pogledajte, mi smo snimljeni, snimaju i nas, ne snimamo, samo mi. Dobro jutro, dobro jutro. Ovde moja draga koleginica, pa bivša, ali nema, jednom novinar, uvek novinar. moja draga koleginica, hoćete se predstaviti ovom našem auditorijumu? Ja sam Miljana. Miljana, vi se sada bavite ovim interesantnim stvarima, a pre svega Viljamovkom. Jeste, kruška. To je ono što mene zainteresuje. Kruška Viljamovka je koju imate priliku da vidite, sočna, slatka, ona je obično bude u septembru, oktobru, tad se bere, tad se prodaje, jako je sočna, možete da probate. E sad, odakle je kruška? Oplenac, selo Božurnja. Svoje voće odatle, prelepo je, slatko je, ukusno, ova godina je bila dobra, bilo je dosta sunca, zato je i slatko, i hamburg, i afusali, prelepo voće. Dobro, Viljamovku smo probali, e sad možemo i da vidimo voće. Šalu na stranu, ovo je hamburg, jel? Jeste, hamburg, prva klasa. On najbolje uspjeva. Najbolji, da. On je sad pobedio na oplenačkoj berbi. Bilo je 7. 8. i 9. oplenačka berba i odneo je pobedu. To je naš hamburger. Jeste, sa oplenca. Sa oplenca. E, dobro. Inače, samo da pitamo, ovde nema, to znamo, ali da pitamo, jel od ove Viljamovke ide rakija ili to neka druga? Od Viljamovke, isključivo od Viljamovke te, ali ovde nemamo, naravno ne prodajemo rakiju ovde. Dobro, razumemo, ali jel se čeka da ona malo nešto sazri ili nešto? Mora da bude 100% zrela. 100% mora da bude zrela, da bude tako bez peteljke, znači očisti se, preradi se, napravi se komina i od toga se peče rakija Viljamovka koja je za ličnu upotrebu. Naravno i za poklona, eto tako. Odlično. I šta ima ovako? Pa ništa, evo, raducka se polako, dobro. Dobro, lagano, polako, jesenje, volim te jesenje boje, sve je ukusno, sve je puno soka, ima zimnice dobre i to sve možda kupite ovde na Tezgi, 185 na Bajlonovoj pijaci. Dobacuju li lepim damama muškarci? Uvek, ali ne smeta, svesna sam toga. Zbog čega ja pitam, znači nismo otišli u auto? Ne. Još ima muškaraca? Ima dobrih. Ima. A jel kad dobacuju onako, umeju lepo, diskretno ili? Pa sa ukusom. Sa ukusom? Da. I kako žena se odupre tome? To zavisi šta je interesuje. Zavisi od interesovanja žene. I odupre se. Normalno. Teško je, ali... Teško se odupiremo. Ali se odupiremo. To bi bilo, sve nam je jasno, odupiremo se malo i o Tezgu, malo i o Viljamovku, mislim na ovo jelo. To bi bilo to za ovo izuzetno uključenje sa mojom dragom prijateljicom, tako je. I čujemo se nešto kasnije, najavljujemo izuzetnu kulturu, Kolarac, gospodin Dinić, najavit ćemo nešto kasnije detaljno, ovo je za one sladokusce, Kolarca, znaće o čemu je reč kada kažemo samo ove dve stvari. Studio za kraj Viljamovka.